Trudnicama se nikako ne preporučuje konzumiranje cikorije jer postoji mogućnost da izazove razne komplikacije i da negativno utiče na plod. U trudnoći je bolje piti običnu kafu nego kafu ili čaj od cikorije. Dojiljama se takođe ne preporučuje konzumiranje cikorije jer može negativno uticati na dojenje deteta. Cikorija je slična nevenoj ambroziji, pa su moguće alergijske reakcije kod onih ljudi koji su alergični na ove biljke. Onima koji imaju problem sa kamenjem u žučči, konzumiranje cikorije u prekomernim dozama može pogoršati problem. Zato je obavezna konsultacija sa lekarom pre nego što upotrebite ovaj prirodan lek.